Sajamskom izložbom Udruženja umetnika radnika Srbije i Crne Gore u nedavno renoviranoj sali Doma kulture u Dojkincima zvanično će biti otpočete letnje programske aktivnosti Saveta mesne zajednice, koji pored prirodnih lepota posetiocima ovog dela Gornjeg Visoka želi da ponudi i nešto novo. Zato je i podržao inicijativu Milivoja Tričkovića, umetnika rodom iz ovog sela, za organizovanjem prodajno-izložbenog sajma umetnina, koji će okupiti 40 umetnika iz Srbije i Crne Gore. Ovo je jedan i dokaz da sala, osim što je lepo izgleda i gde posetioci i turisti mogu da vide salu kako ona tako lepo i izgleda, u stvari i želja Arhitektonskog fakulteta i mesne zajednice Dojkinci je da ona ima i upotrebnu vrednost. Ovo je divan jedan početak. Doći će nam u subotu 25. Udruženje umetnika radnika Srbije i Crne Gore na inicijativu našeg meštenina Milivoja Tričkovića. On se godinama bavi različitim umetninama, a između ostalog najviše radi minijature od drveta. Milivoje Tričković, inicijator sajma, izradom minijatura od drveta koje imaju za cilj da otrgnu od zaborava sve ono što je selo nekada predstavljalo, bavi se 10 godina. Izlagao je u više gradova Vojvodine, centralne Srbije i Crne Gore, a njegovi radovi više puta su nagrađivani. Kako kaže, cilj ovog okupljanja jeste prezentacija umetničkih radova, ali i upoznavanje mlađih generacija sa nekadašnjim životom sela. I tu će biti znači i umetnika koji će prezentovati svoje proizvode, vajara, slikara, rezbara i tako dalje, bit će i kovanog vožđa, tako da za Dojkinčane isto ima tu nekih likovnih umetnika, ima nešto i drugih, što se kaže, tih umetničkih ostvarenja, tako da u celini gledano bit će to jedan sadržaj koji će, ubeđen sam, zadovoljiti kako da kažem, ukus prisutnih ljudi koji će doći na ovoj manifestaciji. Pozivam evo na kraju i ja sve ljude dobre volje, ljude koje interesuje ovo što mi umetnici radimo, da dođu. I napomena, ne radi se ovo, ta sama manifestacija radi pojedinca, radi nekog Milivoja, Janka ili bilo kog drugog. Nama je cilj da to što radimo, priredimo meštanima određeno zadovoljstvo. Kao jedna od aktivnijih seoskih mesnih zajednica, Dojkinci i ovoga leta nude posetiocima bogat program. To je u principu i poenta cele priče Stare planine uopšte, da Stara planina bude samoodrživa. Održiv razvoj je nešto što je budućnost naših sela i Stare planine uopšte, pa smo recimo, eto, mi meštani samo inicijativom pokazujemo da želimo da naša Stara planina i naše selo napreduje, pa smo uradili taj projekat i sada imamo, recimo ga, sklopljen neki mozaik u svemu tome, a to je da imamo planinarski dom iznad sela koji je uradio grad Pirot. Imamo puno kategorisanih kuća na Staroj planini. Uopšte u Dojkincima ima 5-6 kategorisanih kuća za izdavanje turistima. Imamo divan dom kulture u kome mogu da se održavaju različite manifestacije. Imamo restoran i imamo ljude, mlade pre svega, par njih koji su počeli da se bavi stočarstvom. Na neki način počinjemo da ostvarljujemo nešto što je bio dugogodišnji san. Nadam se da ćemo da istrajemo na tome i ovo je jedna od prilika da pokažemo da možemo da to i ostvarimo. 29. juna Kulturno-umetničko društvo Dukat održat će jubilarnu 10. po redu Staroplaninsku sedenću. Za jul je planiran Dojkinački sabor, a tokom avgusta posetioci mogu da uživaju u manifestaciji Darovi netaknute prirode.